to je da proveri da li je njegova kruna lažna. Sad, kako da li je lažna? Naime, kralj je dao ljudima da naprave tu krunu i dao im dovoljno zlata da tu krunu naprave i da nešto ostane za njih. I kruna je bila donesena kralju, bila je lepog oblika, bila je prave težine. Međutim, on je i da je htio da to proveri i on je za taj zadatak odabrao čoveka u koga veruje Arhimed. Arhimed je lupao u glavu jednu godinu, dve su prošle, da ništa nije mogao da dokaže. I onda kada se jednom kupao, pa najmučnije je ranje koju radi na svakodnevno, pa neki. Kada se tako kupao jednom, on je shvatio da je težina vode koja je izašla iz kade, jednaka težina njegovog tela. Stavio je krunu u vodu i vidio da tu nešto fali. Istrčao mu ulicu i uzdignuo njegovu čuvenu eurek kao znak kasne donošenja svog prvog zakona. I sad zapitajte se da je kralj stavio svom čoveku granice na kreativnost i to kako on radi, da je rekao to moraš tako i to ne može nikako drugačije. Za neke se ne bi možda ni čuo, jedan krajnji genijalni mu ne bi izašao to izražaj. Ako bi trebao sad izvedi neki zaključak, to bi bio da je čovjek put nešto posebno. Neki kažu da smo za to predodređeni sudbinom, neki kažu da mi smo da moramo to sami da stvarno. Svakako, ako neko ide nekim putem, u tome ga ne treba sprečavati. Možete da se zapitati koliko ste to puta uradili, koliko ste puta obeshrabrili nekog, ali u redu je, samo se, tamo ćete se nadam se zbuditi da se to manje. Hvala.